jače. Slabo. Malo. Slabo? Da. Ma vidimo dobro. Te. Možda ćemo se pojačati i bit će sve okej. Okay. Dobro vam večer, znate šta radimo petkom. Znam. Nije lak dan, nije laka situacija, ali dobro. Ko želi da započne večerašnje nominacije, ima li dobrovoljaca? Kako ti kažeš, Ogi? Po dobro, ja rekao da im da li je neko Đedoviću, ti hoćeš. Ajmo. Ajde, Đedoviću, ajde. Dobroveče, Ognjene, dobroveče gledaocima. Večera, što se tiče večerašnje nominacije, ovo su znači dvonedeljni po trčci. Prošle nedelje nismo imali, ali eto, druga nedelja je. Što se mene tiče, ja sam do sada, kako se zove, evo ovako ćemo krenuti. Što se tiče mog odnosa sa Janjušem, mi smo imali korektne odnose. Desila se jedna situacija koja se desila između nas, kada sam ja pričao o nekim sličnim stvarima koje se sada dešavaju. Ta situacija je prošla, mi posle toga imamo vrlo korektne odnose. Ja sam Janjuša do sada, ova situacija sada, on je čovek i pričao i da se sprda i sve i svašta, tako da njemu nekako mogu to pripisati uz tako nešto, u smislu... Moram da ti kažem, danas nisam ni čuo, izvini što te prekidam, neću nikoga prekidati do kraja. Ne, ne, nema veze, mogu da. Samo slobodno vi komentarišite, ja sam rekao da ne pada mi na pamet, kao što sam prošli put, znači zajedno sam u ovoj situaciji, mi se zajedno družimo, isto je... Ja sam rekao svoje mišljenje, naravno stojim iza toga, slobodno komentariš. Ne, naravno da ću da komentarim. Sve, nikome neću upadati u riječ, bilo šta, da znate samo. Nikoga vrijeđati neću večeras i to da kažem. Ni sa tim nemam problem. Da znate slobodno, sve vaše mišljenje slobodno, recite šta god mislite. On je od starta rekao, ja sam bio svedok situacija kada je njegovo druženje sa Majom počinjalo. Sedeli smo tu češće, naravno, nego sada, jer sada ima preokupaciju preču. Sedeli smo češće, razgovarali smo o Maji. On je za Maju govorio da se s Majom sprda, da je Maja sprdnja, da je njemu ne, to... Ne, da se sprda, se šalim. Šalim. Dobro, kako god formulisali, na to se mislilo. Šalio se s Majom, da je Maja, eto, šala. Tako da je to na taj način počelo. Nakon toga smo se svi tako šalili na Majin račun. Ja sam ovde već iznosio da je on meni rekao da je Maja njega u nekoliko navrata u polupijanom ili pijanom stanju pokušala da poljubi. Ja sam to iznao za stolom. On je rekao da je tada, nije rekao da ja lažem, rekao je, samo malo Milice Miona, nije rekao da ja lažem, ali je rekao da je on lagao kada je to meni rekao. Da. Evo danas smo videli da nije lagao. Ovo nije ljubljenje usta danas, moram ti reći. Marko, izvini, ovo danas nije bilo ljubljenje usta. Svako je video šta je želao. Okay. Ili video. Tako da, kako se zove, posle toga smo... Neki period je ona bila sprdnja, neki period je... To je šala, izvinjavam se. Neki period je ona bila šala. Tako da sve je to dovelo njega u situaciju u koju ga je dovelo, kao i nju. Tako da, kako se zove, on je u ovom položaju u jako težoj situaciji zato što je oženjen čovek, zato što su to stvari, po mom mišljenju, koje nisu za šalu i to ako je Maja u tom periodu bila šala, u ovom trenutnom periodu ne mislim da je ovo nikakva šala. Što se Maje tiče, sa Majom sam imao korektan odnos, sa Majom imaš odnos onakav, kako ti se nametne situacija. Maj se ova situacija olupala u glavu iz samo jednog razloga, zato što je u prošloj sezoni Luni pravila haos i problem, prozivala je, zvala je svakojakim imenima, prozivala je, na taj način se domogla kadra, domogla superfinala, osvojila peto mesto. Ja samo ne znam sada ti ljudi koji su za nju glasali da ona bude peto mesto sada, šta kažu na sve ovo, na ovakvo njeno ponašanje. Verujem da, kako se zove, verujem da ti ljudi nemaju lepo mišljenje kao i niko normalan na ovakvu situaciju. Kao što nisu imali lepo mišljenje ni u prvoj sezoni, verujem da ni sada nemaju lepo mišljenje o ovakvim stvarima. Ovo su vrlo slične stvari s tim što je, kako se zove, po mom mišljenju ovo se zove švaleracija, kako god ko bude definisao i Maja u ovoj situaciji švalerka. I to, ali da Maju ću poslati iz prostog razloga zato što sam kod Maje primetio jednu stvar, a to je njena neopisiva želja da ona bude javna devojka Marka Janjuševića, a kako, to jest javna švalerka Marka Janjuševića, a kako, evo sad ću vam reći. Maja ovde kao namerno da pravi problem Janjušu,
tražeći, on je sam sebi u stvari napravio, ali ona je neko ko potencira na potenciranju tog problema. Nemam pitanja gledalaca, nikada za mene nisu bila, bila su za druge, pa dobi pitanja gledalaca. Nakon toga, o čemu vi pričate, ni jedan klip nema, evo neka puste klipove, pustiše joj klipove. Danas kada su pustili klip, rekle, ništa nije bilo, evo ako je bilo još šta, pustite još neki klip. Ja mislim da je to samo Majina igra do konačnog ostvarenja svog cilja. Njoj ovde, pretpostavljam da više nije cilj plasman, s obzirom da se zaljubila. Njoj u ovoj celoj priči cilj Janjuš i ona će se na taj način ponašati da, da dođe do svog cilja. Neće birati sredstva. Ona je u toj trci za svoj cilj, gazi i po njemu. Tako da on svesno ili nesvesno, ne znam, da li, kako, ne verujem da je nesvesno, on je pristao na to. A ako je svesno pristao na to, meni jedini zaključak koji se nameće je da ta priča i njemu odgovara. Tako da, do sada sam dva puta slao Janjuša u izolaciju, ovog puta ga neću poslati, poslaću Maju. Hvala, Marko. Zorice, da li možeš ti sledeće, pa ćemo možda malo došaramo na cik-cak, vidjet ćemo. Naravno, Ogi, dobroveče. Tebi, svim gledalcima. Sike, cake. Pa što se tiče Janjuša i Maje, smatram da sve ide drugarstvo. Malo su dozvolili sebi više slobodnijeg ponašanja nego što je inače u nekom druženju i drugarstvu, kako oni to nazivaju. Smatram da je to bespotrebno Janjušu kao oželjenom čoveku, takođe i Maji kao mladoj devojci koja je imala šta da pokaže u drugoj sezoni zaista i mislim da se ona jako dobro snalazi u realitiju i kao sama i bez obzira ne treba to njoj. Međutim, verovatno to nešto što postoji među njima ne bira ni mesto ni vreme. Ja sam se prva izjasnila među prvima kazala sam svoje mišljenje vezano za njihovu relaciju. Naravno, to njima nije odgovaralo i kako vreme odmiče, bez obzira i na klipove i na pitanja novinara i sva postavljena pitanja i gledalaca, oni i dalje vrte jednu tistu priču. Ne miču se sa mrtve tačke, bez obzira što slika govori više od reči. Ovo je ono što smo vidjeli, ali to je njihovo pravo da se tako i ponašaju, a i da daju odgovore na njihovu relaciju i odnos, njihov odnos, kakav god da je, oni najbolje znaju. S obzirom da to traje, meni je malo i dosadno postalo da to više uopšte bilo šta komentarišem. Oni odgovaraju svako od njih za svoje postupke i to je opet, kao i svi mi, njihovo pravo. Ja sa Janjušem upravo, kada sam se izjašnjavala povodom da li je bio klip ili pitanje novinara, on je tako uputio ružne reči meni. Mislim da nije imao razloga. Ja isto sam njemu uzvratila, naravno. Nikom ne ostajem dužna, kao ni on. Jedan komentar koji je bio, tako su mi rekli, za vreme žurke, očigledno je bio ljut što sam komentarisala, ima pravo da se ljuti, kao i ja pravo da kažem svoje mišljenje. Sa Majom nisam imala niti jedan problem. Bez obzira na sve ono što sam ja, što kažemo ovde u šali, komentarisala. Nije se Maja ljutila, Maja meni nikada ovde u ovoj sezoni, čak ni u prošloj, nijednu ružnu reč nije rekla, niti sam imala s njom bilo kakav problem, tako da eto, zbog te svađe koju sam imala sa Janjušem, ja ću Maju sačuvati, a Janjuša ću postati u izolaciji. Hvala. Jedan, jedan, hvala. Mina? Ognjene. Što se tiče ovih nominacija, pa